Zašto smo podnosili ovoliki broj amandmana, pre svega na ovu prvu tačku dnevnog reda? Zato što u ovoj Skupštini, zahvaljujući ovoj vladajućoj većini, sve krenulo naopako. Ovo je meni treći mandat, znam kako se radilo nekada ranije. Bukvalno, mi smo prinuđeni da se borimo za svoje vreme da bi mogli nešto da kažemo. Vladimir Orlić ima reč. Hvala. Pa opet naša poslanička grupa mora da bude na tapetu, tako. Nema šta drugo da se kaže, nema zanimljivih i važnijih tema, nego da se zabavljamo malo pominjanjem Srpske napredne stranke i naše poslaničke grupe. Kaže neko, krenulo je ovde u ovoj Skupštini što šta naopako zbog nas i kaže, zbog nas tako strašni, grozni, kakvi smo već, ne znam, taj neko mora da se bori za priliku da nešto kaže. Poslanička grupa Srpska radikalna stranka ima vreme za raspravu 27 minuta, 23 sekunde, je li tako, za grupu. I ima vreme 15 minuta za raspravu za ovlašćenog predstavnika, je li tako, u raspravi o pojedinostima. Ovo je sada, kao i bilo kojoj drugoj, na bilo kojoj drugoj sednici. Da li ovo vreme može neko da vam oduzme iz Srpske napredne stranke? Ne može niko. To je tehnički nemoguće. Da li ovo vreme može neko da vam smanji iz Srpske napredne stranke? Ne može niko. To je tehnički nemoguće. Ovo vreme je samo vaše vreme. Ja sam mislio da je suvišno da ja to bilo kome treba da objasnim. Ja sam mislio da to razume svaki narodni poslanik. Evo, izgleda nisam bio u pravu, pa evo sad koristim vreme svoje i dobru volju, da vam to malo pobliže objasnim. Ovo vreme, poštovani narodni poslanici, vi možete da koristite kada god poželite. Javite se za bilo koji amandman, po ovom zakonu o kom raspravljamo sad, ili po narednom zakonu, ili po onom koji ćemo pročitati kao poslednju redu na ovoj sednici. Po bilo kom amandmanu, svom ili tuđem, vi možete ovo vreme koje sam vam sada saopštio da koristite. I to ne može da vam ugrozi nikom. Druga je stvar i suštinski problem ovde, što ja vidim da neki ni sa tim vremenom koje imaju, a iznosi koliko iznosi, sad sam ga pročitao, ne znaju šta da rade. E, u toj situaciji kad se dogodi, a događa se nekim ovde hronično, uvek mogu da krive isključivo sami sebe. A našu poslaničku grupu, uz dužno poštovanje, ostavite na miru. Neće vaša pozicija zbog toga biti bolja i neće vaše nezadovoljstvo zbog toga biti manje. Hvala lepo. Hvala kolega. Gospodine Marinkoviću, bolje što ste mi zakasnelom reakcijom dali sada pravo na povredu poslovnika, jer taman mi je prilika da malo podučim ovog prethodnog kolegu koji se javio i da nešto objasnim. Znači, kolega Marinkoviću, suština je u tome da narodni poslovnici ovim poslovnikom koji je usvojilo ovo žuto preduzeće, kako voli da kaže kolega Orlić, je ukinulo pravo poslanicima da imaju istu mogućnost da se izraze u Skupštini. A dok nije usvojen ovaj poslanik, svaki narodni poslanik je mogao da govori 10 minuta po svakom amandmanu. Vladimir Orlić, povreda poslovnika. Nadam se u duhu dobre volje i konstruktivnog odnosa najkraće ukazivanje na povredu poslovnika danas. Član 103, gospodine predsedavajući, mislim da je trebalo, pošto taj član inače između ostalo govori o zloupotrebi prava na reklamiranje poslovnika, da intervenišete u tom smislu, a kad intervenišete, da potpuno dobronamerno, u duhu kolegijalnih odnosa i konstruktivne rasprave, pride, samo ukažete na jednu sitnicu, gospođi Jovanović. Ja sam kazao, i mislim da se to samo dodatno potvrđuje, da nije problem u tome što ona nema dodatno vreme, na primjer dodatnih 10 minuta po svakom amandmanu. Suštinski problem je što ona i ovo vreme koje ima ne koristi, ne ume da iskoristi. To je suština moje napomene pre svega, a da ono vreme imaju utvrđeno i garantovano, to i dalje stoji. Moj je predlog bio dobronameran i korektan da razmisle o načinu na koji koriste to vreme, a inače da se njima dodeli dodatnih 10 minuta po svakom amandmanu, ja ne bih imao nikakav problem s tim, ali oni bi imali još veći problem iz razloga koje sam naveo. Hvala. Nije sporno koliko je ko dobio na beogradskim izborima, ali ajde izađite na izbore bez imena Aleksandar Vučić na toj listi. Molim vas, gospodin Orliću, neka se zove lista Srpska napredna stranka Vladimir Orlić. Evo da vidimo koliko ćete da dobijete glasova. To je zaista besmisleno. Vi ste sad u situaciji kao zamenik šefa, izašao je Martinović da mu doskočite, javljate se po poslovniku bez ikakve veze i razloga, ničim izazvani, da bi imali neku danas minutažu i da biste se pojavili u direktnom prenosu. Vladimir Orlić, povreda poslovnika. Ja ću sada da kažem 109, mada prilikom poslednjeg pitanja koje ste uputili gospođi Jovanović, znate,
na šta se odnosi to vaše pitanje. Da li ona uopšte rekla član na koji se poziva? Jeste? Nešto nisam siguran da jeste. Da čisto razrešimo, izgleda i dalje prisutnu dilemu. Zašto se ja sada javljam? Mislio sam da je i to jasno, leto, ako treba i to ću da dodatno objasnim. Ja se javljam zato što mi je stalo do kolega. I ja se javljam da pomognem između ostalog vama, gospođo Jovanović. Štitim vas od neprijatne situacije da imate, ako se to nekim čudom dogodi, mnogo više vremena za raspravu sa kojim ne znate šta ćete da radite. Jer ne možete da se snađete ni sa ovim koji imate sad. Ja sam se javio da vas zaštitim. A sada sam se javio ponovo iz istog razloga, da vas zaštitim. Naime, tema, nazivi izbornih lista, ja mislim da vam apsolutno ne odgovara. Hteo sam dobronamerno da vam to stavim do znanja, da vam preusmerim pažnju. Mi smo svakako, pre svega, ponosni što izborna lista naše stranke nosi ime Aleksandra Vučića. Nemojte uopšte da se brinete oko toga. Veoma smo ponosni i rezultatom koji smo postigli na izborima, mi nismo izneverili poverenje lidera naše stranke, predsednika države Aleksandra Vučića. Međutim, ne odgovara vam to kao tema. Zašto? Jer uvek postoji ono pitanje paralele. Nemojte da se sada vratimo na temu, a šta ste vi uradili stavivši svog lidera na svaki plakat? Šta ste, verujem da ste vi ponosni na to, ali nisam siguran da je on ponosan na vas i na rezultat koji ste mu obezbedili. Tih 2%, ja mislim da nije stvar kojom on može da bude srećan, niti sam ubeđen da je srećan u ovom trenutku. Zato molim vas, dobro vodite računa. O čemu pričamo, a što se nas tiče, uvek smatrajte, ja vam to čak i obećavam, tvrdo vam obećanje dajem. Biće samo konstruktivnog odnosa i biće dobrih želje, dobrih namera. I uvek ćemo vas štititi od opasnosti da naštedite sami sebi kao što sad radite.